Ča se raba, kanac ovdje i uva će trajati jedno dva minuta. Ovo ja si šta zašavaš, ti nije bilo klipa i što će sad imati dva kila. Ima dva kila. Šta god da kaži. Znači, za njih par dana pijemo ko pičke. Sad je 9 ujutru. A mi smo sinoć završili pit u 6. Znači, spavali smo 2 sata i snimam klip. I onda nek neko kaže da nisam posvećen YouTube. Znate ja snimam. Snimamo igraonci. U igraonci snimam. Vidiš kako sam posvećen YouTube. Ne, da kažu neka. Ko ti je sredio da snimaš igraonci? Čuti. I znači, vidite. Znači, evo, zadnjih već 7-2 već pijemo. I evo sad, znači, sinoć smo se napili ko pičke. I baš se nađe termin da nam danas daju ovaj, da možemo ići u igraoncu. I bukvalno smo se, brate, sinoć ublio od viskija. I evo nas sad došli smo u igraoncu, znači sam smo spavali jedan sat. Ovaj, Kuzman povraća u kopička, ja povraću u kopička, Borko povraća u kopička. Nas trojica, znači BLKN, Kobe i Hiton. Imat ćemo ukupno jedna 2 kila, a Kobe na zagrijevanju ubi. Oba, pa Kuzma igra bolje. I još također, meni, znači, uopšte nije, znači, nišan mi se diže, ovo, znači nije moj nišan, gledajte kako se širi. Dobio sam ovaj nož neki dan. Ne, bojaš sad čuvaj. Ajme, drapaj nož. Evo, znači, bukvalno smo u lanu, snimam klip u lanu. Jebi ga, nešto nema face cam, možda je bilo zanimljivije, ali džeš bola, nemam, jak sam jedno izašao. Igraonca se otvara za pola sata, da bilo sam čekao da vam otvori sat vremena ranije. Uglavnom, da ne bude da sam posjećen YouTube-u, da ne bude da nisam posjećen YouTube-u, ima da bude svaki klip, svaki, dvije ova klipa sedmično. Sve dok se ne sljedeći put ne napijemo. Sve dok se sljedeći put ne napijemo, i ovo je, što gledate, pijan i competitive. Tako da srećno nam bio ljudi, nadam se istraživati. Idemo, evo, family svima. What's up? Ej, niggas! Ovaj, ljudi, ja ne snimam ovaj sistem program, snimam s nekim drugim. Jel si fraction ili meni stučan za zvuk? Voice nije bilo jedan, jesi govorio šta? Molim. Ništa. Ovaj... Šukam let's go B! Teću, utjeba. Duži, koliko mi nešto mi trebalo da reagujem, jedan je u loveru. Jedan, 4, 5, 6, 7. Ja, bukno ne pričamo na Steamu, nego... Kako pričamo na prvom poredu. Rekao ja, bolje igra nekada sam trezan. E, Brksi, jesi živ? A ovo bio plač, brate, ako da bi imao. Čuvam me, naravno da si. Idemo bre! Ovo je mi znam, je kratko, ako dobro čujem, jeste, evo ga. Ne, sada smo uzeli. Gledaj, Kuzmo, brat, 2 kila. Ja sam rekao, bolje igra nekada nek trezan. E, a ja sam neki program, niđe veze, ako bude jedna što cijeba, ha, ba, piša. Nemoj to gledati. Ja ne znam, već se ovo uvo što ne igra, ali znači pukavno sam zbog klipa snima, igra, jebe jedna susta. Nije što mi se ne igra, nešto ne vidim. Ovo je, izvrno me, odakle mi je pucu, ja mislim slova. Poginjel se kao. Ovo me s kratkog, nije, ne znam. Ubi me za usom, jebe me. Nije dobro ne misli tako. Ajmo, Anto. Rekao ja, Anto rešao. Bet Anto all, dude. Rešava lukurc. Dobar da se potrudio Anto. Brate, ja sam kako vi imate, kako imaš ti Kuzmo 3 kila, to meni je jasno. Kog ja imam? Brate, meni je lik pucao na kratko, ja ne znam odakle mi pucao. Znači se uštek u desnu učinu. A? Nije, ali nije tebe, nije me taj ugeo neđer. Dajte, ne si mi sderat, ali koji. Ja, je, bukvalno igraonca nije otvoren, sam otvorila Ani, znači rekao sam da već, ali. E, znate šta, no Iko, druže, znači, vas, kakav Viko, ja ne znam, ali. Ne smijemo da se verijemo, tako da. Ja znam da ću imam makar 2 kila, brate. Meni dosta, bukvalno. Kuzmo, ti se gotovo za rund. Znači, mislim da ćemo izgubiti 16-0, a vidjeli smo biti 16-1. We are drunk as shit, so don't rage. Štaš. Jo, brate, men sve zvuji ušme kako pucaju u buvok. Jesi ti umro? A nisam. Move, Kuzmo. Da, drže ovo, ovdje izraša dugo, jel da? Šta si rekao? Ne, nije mi sad, bro, opusti. Ima čovjek na shortu garanj. Varan će mi nešto. Gledaj, šta je taktičko igranje, bala. Gledaj. Ja kad sam pijan znam flasheve, ali gledaj. Bitno je da kad znam jedan... Oj, gledaj, ja sam profesionalac, izvjerovno sam nikad sa M4, brate. Joj, smoke ode u kuk, ja. Ode u kuk. A brate... Ma tu je Kuzma, druga. Joj, reloada, mi trči, mogao sam kupit ladno. Bez avancije. Ajmo Kuzma, gledaj Kuzmi, crosshair, onaj, kako se to zove, onaj crosshair, default? Ne znam, promijen. Mislim, znam. Ne znam, promijen. Šta? Tu ti je Alitija, brate, ajde. Aj, ne mogu me da druže, pa šta je? Jebe, ja mater, obijem jednog, idemo strišti rundu. Jebo ti. Ajmo, Anto. Ide, Anto ba rješava. Pet, Anto. Idemo, zemoj se da ba deraš, šta vam je. Pogodio, mater. Rješava ba.
Nemoj se delava, je vezavanc. Je vezavan čovjek Matija. I ljudi, inače, mislim da će ovako moći inače snimat, sam neću biti pijan. Lok, Matija neće. Viš da pikam, gledaj sad. Glava, druž, ajmo, ajmo. Joj, što ga izme. Druž, dok se glava čula. E, pucaj, Matija, ne znam odavak, gledaj se sloga. Ma šta ću plešat, ja? Joj, druže, sekunda da te ubijem. Imam bom, ne, pleši. Oj, druž, ajmo, pušaj, pušaj, pušaj. Ajmo, četiri, druže. Gledaj, jedva metaka ima. Druže, profesionalnih pleševa, ja dam. Odakle mi ubija, ne, sam izdaj kar, vat, nemam pojma odakle mi ubija, bez avancije. Provjerite kar, ono je tako. Ja, liđa jedan, liđa jedan dolazim. Liđa ko kurac, ej, jel. Jel on bro? Na dugo ima. Liđa još jedan, lijevo, lijevo ti ima, lijevo, lijevo. Ima i desno. Ne znam da li se on čuje na mikropon, izvinite, možda se možda na team speak i kuključit, ali pišaj ga ba. Voli me kurac, sve ono. Ma čujem se, kada je. Kud vam se čuje s to bosta, prke malo dalje. Mislim, pare na kompjutera, ali malo dalje mikropon njega. Ako te zakon jebać ti mater. To, majstore! Ne vidim ništa! Puzda ga roknim. Ide flash, ide flash i... Jebo ti sad sam mater. Jusam prvno. Ja mi se prišao kratko, a nije ovo naš. Ajmo neđe bolan. Ajmo long, ovdje je long, ajde će ovo. Evo, izginu ovaj nekratko, ne znam. Volim i kratko, svi strani. Imam pet, ali ta. Zama žuk zubje, čekaj. Aj, 34 sam skinuo dobar, druži, to še, nisam čekio više. Ma druže, ne brem mene. Kako, što je meni čekao tu? Last 5 HP. Low. Štaš? Ljepo, provjerit ćete sad ubit ćete svi jedne kako odbrat, sam ćete sprejat lik. Šta je to bila? Druže, taktika. Oj. Ne merimo meda. Hriste. Taktika, druže. Druže, ja sam da mi otići kuć, let spavat. Napište mi, ne treba. Boli me, kurac. Bad. Evo, prvi put halaš dozvijem, brate. I diko, ja da. Malo tajnji. Šta sam ja uradio sa materi? Evo gdje banje. Jo, što mi lik izvrnuo, brate. Ima, ja vam prišao u rata, uzet ću moj kalaš. Jebim, ti majd mogu oći ranije. Pa druže, ne mogu ba. Pa mogu oći. Gledaj, Borka. Kako nisam digao bombom? Borka, ovdje nešto radi. Zadnji si buft. Čovjek, ne, kako nisam digao bombom, jebim. A uzet ćemo cijet ti makar jednu rundu i dva šta, druže. 16-2, nije, nije loš. Druže, kako da nije naš svira kolcu? Gubi reakcije, druže, kod... Druže, malo reći da ne mogu. Hiši, ti. Joj, bate me... A najgore, aj što sam pijan, što mi... Što mi... Sam pospan. Žugili, bubili. Jeba, padam se normalno. Druže, ja sam normalno. Moram uvijek cijepit vodi, ja umrijeć. Ja sad piju, ali gori ti kad vodi piješ svega, veš tuši muka bude. Rajt, rajt! Dors. Joj, ja sam muka druže, pička mater. Joj, Toma druže, što režemo. Dobro, brzo će vas završiti me, što je najbitnije. Bitno je da nisam zadnji za sve. Bitno je da sam zadnji, druže, imam 2 kilometra, dosta. Ja sam rekao... Lado, top fraga. Saman, drop me. A druže, čovjek top fraga, ajmo gdje. Kako? Nismo preglasni, a? A? Nismo preglasni. Dobre. Joj, Ante, druže. Anto, legenda, ba. Back Anto all, druže. Brk stil. Anto, tanč. Reša, ale. Gdje ti pingo, pinga ljudima pije, druže. Pa i ne ubija me. Ja, druže. Staš. A ovo... Druže, odak. Bukvalno, igraju pored zgradi gdje Valve, jadan. I kome pratio na Instagram, znači, mogu se vidjeti šta radi Kuzma. I ja zapratio na Instagram, ja pratio se, at call mi žuga. Odjebite svi od Instagrama. Da ide, da vidite što radi. Kakvi storija ima. Ček, reći mrejano da sam Instagram. Lover, Anto, lover. Skapljati, idi nakon, kurva, putim djecu. Ante Tomić, došao direkt iz Barcelone. Ante, what are you doing? Ček. Pa to meni oči boli, jebo, majka, pogledaj kako je flaška, baci, druže, meni... Laj, jebo, mate, ne idem, kraća. Comeback is real, druža me glava boli, ja nemoj da vjerujem, kako paci onaj flash druže, gotovo. Odakle tri, ajmo long. Ajmo long. Ajde, ajde flashat. Šta, nemoj flashat, sam da nemoj men da ovdje uoč, mati. Ajde, ajde ulaz. Čes, ja pijem ti oca. Null scope is real. Anto se je potpisao, fuck jedne. Nije, brate, nek sam se ja potpisao, Anto, glups. Je, aaa, jesi glup. Pogodio sam ga u lijetu, druže, ladno, u skok sam ga povodio, materijem, imaš možda da sam ga ubio? Varim će mi. Ja, da se vidio koliko je bilo moćno, ne bi te varim šla. Anto, bog. Čekaj, osim. Jedna B, bolam. Uzao sam AVP. Uđe ste vas, dvojica, druže. Ega, kratko, gledaj.
Ajde, planta. Nema šmeda, druže. A, ja sam mislio da sam ga ubio. Samo, i ovo što me oči boli. Ja, gledaj, sad će sa comeback, gledaj sa comeback. Druže, najbolji sam, ali ne vidim. Jebim ti sunce, nema ti sam. Comeback is... is real. Pucu obeze, ili skoči. Ja mislim da čujem kratko, brate, ali čujem svuda ranko sebe. Jesu, jesu. Čovjek se užde kao vamo, jebem li mu mrtve! Luda devojko! Okej, eto. Ante, brate. A druge, znao sam nekada s pištoljem igrati, jadan, ja sam... Ne mogu da ne se čovjek užde kao oni. Ja sam svaki dan, imam V4, ja sam bez avancija, svaki dan V3, imam V4, šavu svoje doba, majke. Ovo što, ja sam i muka. Long, long, bomb, long. Svi. Ja lit 6 health ima, jeboj me oca mrtvog. Druže, ja imam 9 kilo. Ja. A mrš. Miš mikrofon, ok. Nemo i djede će ovu timati, ja sve kretati. Nije, vrati, pjasno, kogucaj, tako da, sam otiđi. Drašković, pozdrav. Evo, završeno, za ovo, još jedna dunda i sjedajte, djevaćete. Ja da, mislim, imate 50.000 kompitera, što bi sjelo ovdje, let. Gubite. Pa nemoj srati. Što da kada gubi 19-3, ja mi se vodim. Šta si imao? Skavak, jeboj. Ovo je što me oči boli, Isuse Hriste. Ja, lid. Devo, devo, devo se sam skoro da se ubiješ, ba. Evo, gledaj sad djeka. Joj. Jebo, te već puna igra uvanca. Et, ljud, to bilo to, nadam se da se živalo u nenormalnom glupom klipu. Ajde, nekod. Pozdravite Kotkića, ko pita. Ostavite like ako ste se vidio, pozdrav.